Jel pa ti istina da ste vi sad puta zvali Devoki i Devokače? Budite. Malo, čujte, ja sam se nekak razmišljao. Ovo kad veliš Picokača, ti nepak se zbrisaš malo, ne? Ne zbog ovog prvog dijela reći, nek zbog ovog drugog u kombinaciji s ovim prvim, ne? Kakva je to kača, kad je, ne, misliš i pa neskaš to, ne? To te neka hamne. A ne, tako, ovo Devokača to bo lepo, ne? I Devoki, ne? Čujte, ali ja sam čul da budu ove jednogrbe deve, kaj manje trošiv, ne? Kako će ove, ne? U cijelo poglavarstvo je imalo deve, ne? Viš grba je tebi lepo kaj se zoveš grba, jevate. Te moš na veki sad direktor, jevate. Ti kako da si znao, jevate. No, baš lepo.